Inače, tako sve neki stvari radim, tako spontano. Iznenađujem svoje saradnike i kolege. Ajde kada smo kod spontanih stvari. Sava Centar 2009. godine, bili smo i Saša i ja uživali, Željko Vasić, divan koncert. I sad niko nije primetio u publici ono što smo mi kasnije saznali na koktelu, a to je da je Željko lepo iznenađivao saradnike iz pesme u pesmu. Mislim da si jedan od retkih koji menja repertoar na bini, nema. Kako se osjeća publika i šta želi da peva ili kako ti to radiš, kako menjaš? Pa iznenadiš, eto, već kad smo kod toga. Ja moram kažem da i na svojim nastupima, inače, a eto, i na koncertu se desilo ne samo u Sava Centru i u Novom Sadu i ponovo u Beogradu u Domu sindikata prošle godine kad sam imao već koncert 14. februara i uopšte kad nastupam, nekako znam prvu i drugu pesmu. Napravim ja spisak, pošto moraju svi članovi benda da imaju spisak ispred sebe i naravno ljudi koji se bave zvukom i kako se zove, VJ, koji ispisuje slova na LED ekranima tamo i na videobimu. Prosto moraju da te isprate. Tako je, međutim, ja kad otpevam tu prvu i drugu pesmu, onda nekako osetim šta bi bilo adekvatno u tom trenutku da pevam, pa onda promenim to. I onda prođem i recimo kažem samo gitaristi umjesto ove treće ide sedma, a ova ide tamo. I onda je tako zakomplikovan život. Ali teče, to se nije primetio. Pa nego što, veš kako se snađe ono. Kad se mora nije teško. Ali ono što, ne znam da li ljudi znaju, ti si rođen u Zaječaru. Jeste. Završio si muzičku školu, znači imaš neko muzičko obrazovanje i tako, ali ono što komponuješ te niko nije naučio, to si negde sam u hodu naučio prvo o sebi, da iz sebe izneseš neku emociju, pa onda i na papiru. Ali pišeš za druge? Radim i za druge i za sebe, ali ja nisam od onih kompozitora koji mogu još uvek onako namenski da rade pesme ili da prave muziku. Ne radi se, zvali su me stvarno, ali ja to ne mogu, kao ej, uradi mi neku pesmu. Ja ili imam inspiraciju ili mi se desi pesma ili mi se ne desi. Tako da... Može ako bude biće. Pa da, ja imam svoj studio onako više kao, kako bih nazvao, kao atelje neki svoj lični, gdje eto ja tu pravim muziku za sebe i meni to prije. Pa ako se desi neka pesma, desi se. Uradio sam za dosta kolega. Ali dobro, kada dođu i kažu Željko treba mi pesma, znaju da ako dođe došlo, ako ne treba sačekaju. Toma Zdravković, Tozovac, otpevaš u kafani i danas znam da voliš kafanu. Ideš u kafanu. Redovno volim kafanu. Zato si ima vremena uvek.